Prošle nekoliko dana ja sam želio još tamo odmah utorak, sredu da se vidim sa vama, da podelimo radost jedne velike pobjede koja je više od pobjede i više od igre, s obzirom da je došla posle igre ovde i možda večeru koji su neki posumnjali koliko možete. To što se dogodilo u Novom Sadu je od izuzetnog značaja za ekipu, a ono što smo čekali da proradi tvoja ruka i to se desilo. Tako da je moja prva želja bila da tebe čujem. Hvala na lepim rečima. Pa dobro, eto, ja se nadam da će to sad krenuti nekim uzlaznim putem. Bilo nekih manjih tu, da kažem, problema. Sve to sad leklo. Dobro smo odigrali. Ova nedelja je protekla u jednoj lepoj atmosferi. I spremamo se za vikend, za jednu izuzetno bitnu utakmicu. Idemo zdravlju, dosta neugodan protivnik koji na svom terenu igra odlično. Pred 1000 ljudi, što je jako bitno. Tako da vidjet ćemo. Nadam se pobedi i da nastavimo ovaj pobednički niz. Ti si brzo prešao preko Vojvodine. Ja sam hteo da tu malo ostanemo. S obzirom na to da je ta utakmica, u svakoj utakmici po neko od vas odigra značajno. Ovoga puta svi ste, da tako kažem, dali svoj pečat, ali je tvoja ruka bila najpreciznija i ja bih rekao i po oceni tvog trenera da si ovom utakmicom potvrdio razloge zbog čega si došao u Pirot. Pa dobro, jeste. Ovaj tim je tako i sastavljen od izuzetnih napadača, tako da svaku utakmicu neko iskoči poentarski, međutim ono što je najbitnije je da svako radi svoj deo posla, da se zna da nije sve samo u poenima. Eto, ja bih pohvalio i sve ostale saigrače, odlično smo odigrali utakmicu, što se vidi i po rezultatu i po svemu, tako da eto, to bi bilo to. Šta je to što je učinilo tu utakmicu vašom potpuno? Pa ne znam, možda... U jednom trenutku 88-60, to u istoriji Pirota od kako igra u sali se nije dogodilo. Pa ja bih rekao to neka želja posle jedne loše utakmice, da kažem kući, da dokažemo da mi vredimo, da ovi ljudi treba dolaze da nas bodre. Ja bih samo napomenuo da je prošle nedelje poseta najmanja bila ovde u Pirotu, što mene izuzetno, kako da kažem, razočarava. Vi ste mene pitali kada sam došao ovde koje je motiv bio. Ja sam rekao da je to poseta, da je to grad koji živi za košarku. Ne znam šta se dešava ove godine. Međutim, eto, ja se nadam da ćemo dobrim igrama opet privući te ljude da dođu, da nas bodre, da podrže nešto što je ispravno. Samo pobede vraćaju gledoci. Da. Čestitam još jednom i naravno idemo u Leskovac da se nadmećemo. Pa, hvala. Nadam se da ćemo pobediti. Srećno. Srećno. Hvala.